obuku za procenitelja obavlja jedna organizacija trenutno u Srbiji i na predlog te jedne organizacije koja, ja mislim da je čak i privatna, Ministarstvo finansija izdaje licencu. Po nekom poslovu zakona ne postoji razlog da se ta licenca, recimo na predlog tog udruženja, ne izda. Tu postoji i međutelo, ja sada nemam zakon pred sobom, ali tu postoji i međutelo koje se još nije formiralo, a koji treba da donese jedno 20 podzakonskih akata. Svih tih 20 podzakonskih akata su jako važni za jedan zakon, bilo koji, pa i zakon o procjeni nepokretnosti. I to je treća stvar koju smo mi zamerali uopšte u tom zakonu, jer smo insistirali da se ta podzakonska akta donesu u fazi donošenja zakona, a ne kasnije, jer sve su to važne stvari. Ta podzakonska akta određuju način polaganja ispita, sadržinu polaganja ispita, tarifu, naknadu za procenu, znači to su sve važne stvari, znači kolika će naknada biti za polaganje ispita, znači sve važne stvari su stavljene u podzakonska akta, tako da kažem, zakon je donet forme radi. Mi smo insistirali da to bude u toj fazi i da to bude na javnoj raspravi. Ovako smo izbegli javnu raspravu svih tih, po meni, veoma važnih stvari.